I pozdrav svima, kripto braćo, idemo danas novi video. U današnjem klipu jednu negativnu teoriju ću vam dati. Da, nekada moramo da sagledamo malo i drugu stranu i zbog toga današnji video će biti malo negativniji, bez obzira na to što ja sam uvek pozitivan, treba uvek gledati da čujete jednu i drugu stranu. Pa ćemo danas pričati o onoj strani koja govori o nekim negativnim stvarima koje se dešavaju u Bitcoinu i kako bi možda ovo u stvari mogao da bude top. E sad, ono što sam vam ja rekao, ja mislim, u prošlom klipu ili čak u live-u, suštinski nije ni bitno, pogledat ćemo sad te neke stvari i objasnit ću situaciju. Dakle, kada smo imali veliku najavu vezanu za institucije prvi put, a to je bio, to su bili CME futuresi, ako gledamo, ovo je 2017. odnosno 18. top je ovde bio bukvalno na dan kada su krenuli futuresi. Bukvalno je to bio kraj marketa. Ovaj top, prvi ovde, koji se desio, je bio kada? Kada je Coinbase izašao na berzu. Još jednom, datum koji je vezan za institucije je signalizirao top. I sada ponovo ovde imamo novi all time high na vest o ETF-u. To su neke činjenice do sada. Da li će i sada se ponoviti slična situacija, ne mora da znači, ali ima par tih nekih stvari o kojima treba diskutovati. Prvo, vi ste sa ovim ETF-ovima praktično omogućili institucijama da traduju, shortuju i manipulišu Bitcoinom bez da ga kupuju. To nije dobro. Zašto? Zato što ste omogućili ljudima koji u velikoj većini slučajeva su protivnici BDC-a, ali ako mogu da ga shortuju i da ga zarade, što da ne? Tako da, to je jedna onako zabrinjavajuća tema. Sa druge strane, imali smo situaciju na Binance.us menjačnici da je neko dumpovao, napravio je market order, pokazat ću vam isto u ovom klipu šta je to na brzinu, dakle, napravio je market order gde je prodao neku količinu BTC-a i time srozao cenu do 8200 dolara u jednom minutu. Dakle, vi imate recimo 100 bitcoina, kliknuli ste sell i on prodaje sad i kako su orderi postavili, on prodaje na dole, ima ne znam, 1 BTC na 62.000, pa još 4 BTC na 61.900 i tako dalje, tako dalje, sve na dole, dole, dole. I međutim, order book je toliko bio prazan da je on toliko BTC-a prodao da je on spuštao cenu i cena je pala do 8200. To je opet Binance US, tamo ima nešto manje volume i svega toga, ali neko je iz nekog razloga prodao ogromnu količinu BTC-a. Dakle, to je apsolutno problem. E sada, da vam pokažemo otprilike, mislim, market order, vrlo jednostavna stvar. Evo, na Binance-u smo i sada vi ako hoćete da kupite, vi ovde kažete recimo hoću jedan, recimo, to je nemoguće, ali recimo jedan za ovu cenu trenutnu, ali kada odete na market, vi ovde samo ukucate koliko BTC želite da prodate. Ja mogu da kažem 1000 BTC hoću da prodam. Ja kad kliknem sell, ovde imate koliko ljudi kupuje. Dakle, vidite ovde na 63, 311 ima na primjer 1 i tako dalje. On bi sada išao ovde i redom prodavao pa i popunjavao sve na dole, sve dok ne proda mojih 1000 BTC. I ako nema dovoljno likvidnosti, odnosno dovoljno već postavljenih ordera za buy, ja ću konstantno spuštati cenu sve dok ne popunim. Tako da je i to problem. Takođe, video sam negde se šuška nešto oko Mt. Gox-ovih coina, da će biti pušteni. Dakle, mislim, još uvek čekamo, ali ljudi koji će dobiti taj BTC, to su sada već ozbiljne milijarde i to isto može da prouzrokuje pad cene. U jako nezgodnom možda trenutku na trenutnom tržištu. Tako da ima to puno stvari na ovoj negativnoj strani koje bi možda trebalo da budu zabrinjavajuće. Svakako, ja verujem da mi idemo na 100k. Kada će se to desiti, meni lično je svejedno. Čak i da smo što duže ispod toga, to je prilika da se skupi što više BTC-a. Pogotovo ako verujete u nešto, nije da nam se negde posebno žuri. Za to vreme možemo da se igramo sa altovima itd. koji ovih dana skaču. Dakle, imali smo juče, ja mislim, BTC Dominance bio 47,5 skoro, evo ga danas 46. I šta smo dobili gubitkom? Pa dobili smo, ajde, ETH je juče skočio dosta, preko 4000, čak i dostigao novi all time high, to je
praktično manje više napravio isti kao i pre. Šta je skočilo? Solana je ozbiljno skočila, Polka je fino skočila stvarno, Luna ozbiljan skok i tako dalje. Dosta coina je skočilo, pogotovo ovih coina koji su network coini, koji su vezani za DeFi. Dakle, evo ga, Solana, Terra, Avalanche, čak i Theta, dakle, puno, puno takvih coina, čak i Chainlink ljudi diže se iz mrtvih. Tako da, otprilike, to je to što se tiče ovog klipa. Dobro razmislite u negativnoj strani, uvek morate da gledate obe strane i da pripremate portfolio za svaku soluciju. Kažem, ja sam spreman sad sve da padne, ekstra. Ako skoči, opet ekstra, ono što imate, vam iskočilo, imate još više. Tako da, balansiranje je majka u kripto igricama. Tako da, živi bili, ostavite like, vaš komentar novo, da li se slažete s ovom teorijom, da li ne, pišite naravno u komentarima i sutra se vidimo u novom klipu koji će naravno biti pozitivniji.